advokat Beograda. Ok. Rekli su mi da treba da vam se obratim. Ja svi pored godina. Vama isto tako obraćam. Dobro večer. Dobro večer. Evo malo skoro ništa ne radi, ali imala sam dve opcije da otkažem koncert kao što su želeli ili da izađem bez ničega, sama. Mi dalje. Mi uvijek idemo dalje, mi moramo da idemo dalje.